I da ste mi, danas ćemo raditi misteriju Davida, kao što postoji. Ja sam David, kao što znate. I... Šta mislite? Izvinite na njegu, koči internet zbog snimanja. Šta mislite vi? Odgovorite na komentaru. Šta mislite? Da li Drakula stvarno postoji? I mi ćemo... Prošle nedelje u Kragujevcu obeležila je vest da se mislim da ne post. To na prvu. Zvar. Uđu vijesti. Monta. I ovaj sajt je tako glup, da njim glup. No, da. Nafta. Sajt Drek. Vidim. A uđu snima kako spiš? Ne, evo što smo ja i David to neki dan našli na YouTube-u. Šta? A, da. Ono što bi Draković ispušta, kako biš? Zrakavac? Da. Ono kad ga našli. Ukucaj Zrakavac. Vidjet ćete Drakavca, ali zakupano, ubija se. Drakavac. Ubija. Gdje ti to? Ubija. Nije. Evo ga. A se dobro li mijeće Drakavac? Toliko pokuća. Pusti čekaj. Ne mora pustiš mijeće Drakavac. A onda se smije. Mica da. Ovo nije ništa strašno. Ali ne se smiješ. O, ne brinite, ovo je čovjek Draković. Mislim čovjek s maskom. Pusti samo. Pogledaj. Pusti mi Drakavac. Naš profesor. A? Evo ga, treći. Ništa nije strašno. Pa znam da nije gledac. I kome to zove na Skype? Marko se ne... Zagor. Zagor i vi. Šta se? Ne znam. Zagor ti Pa nije. su, oni sigurno me uvijek tako zvu da igram Minecraft. Bita. Pozdrav za najgluplju igricu na svijetu, Minecraft. To mi grupa. Pa i ti si rekao da je glupa i šta je? Molimo, kažete Marku da me zove. Znači, Zanzar da nam mislimo. Mi slučajno više dosta. Dobro ti. Naprijed radice. Mrzim ovaj internet kad snijam. Akavac. Još ne znam i da kucam. Drekavac. I Drak. I da mi je Drakac se dali, ali biće ne. I on je Drakac. Gdje? I gleda. Mislim, Pa šta je to Drakac spoči? po legendi Drakavac, slušaj, da pročitam. Po legendi Drakavac Je. magnetska ima čovjeka po kojem nekim pričama. Mladog dječaka koji ne može da nađe mir, pa progonja one koje su mu zadošli. Kako ima Drakavac malo dlakavost i slično životinje, a Facebook. Taneki. Jovan je nešto čuo. Šta? Noću. Aha. Da. Kad sam spavao, bio sam čuo nešto. I nisam znao šta je to i on... Pa ja sam išao kod Luvomir noću, nikom nije pojavio se. Dalje mi pričao već kako je šito psa pa ga pojurila nešto. A, šta je pojurio ove?
Nije, da znam ti jednu smiješnu priču, zanimo Rika ispriča. Rika je to 20 noću pored onog, kako se zove, Jelinka. I Jelinkovi kući ga pojeli i pao je u šanac s biciklom. Znači, išlo se cepati. Dobro, sada pređemo na stranu. Drakovac u Srbiji. Da vidimo. Kaži, da li ima Drakovac u Jarovinu? Ne. Naporno. Ukucaj, da li Drakovac ima u Jarovinu? Naporno stranu. Ne, probaj. A ko Drakovac mene ubije? Ukucaj. Vod Drakovac. Ti bre Jazreč, valjda. Koliko ja znam Ukucaj, da li Drakovac Vidite ima u koliko ja Jarovinu? znam. Srbija. Dobro, vidite koliko ja znam životinje. Šta bre? U Jagodini. Ne. Drakovac ima u Ribari, kod Jagodine. Kavac napada selo Crnče. Mi smo, ja i David smo nešto. Tako sam predstavila se. Ja sam nešto provalio. Da. Kao što vidite, čekaj, kao što vidite, Crnče je blizu Jagodine, da. Da. A ovdje, Govore hrvatski. da, I vidio sam neku tablu koju nije pisalo Crnče. Molim vas, Da. pogledajte sad. Za vrijeme terorizirao stanovnike sela nedaleko Prijedora, ovog puta od njegovih krikova žilama leži stanovnicima Crnče, udaljenom 20 km od Dervente. Bio mještanak je kako su vidjeli strašno ljudsko biće, za koje ništa točno ne zna što je. što je, vidite, Hrvatski. Ali, ovo nije Crnče. Možda hrvatski. Crnče. Ajde, kaži ti. Što se tebi? Šta se pitam? Da se plaši, svi šta. Da, to prvenstvo to još pomšam. Ajko sam što pribila. Obitelj Pjetlović iz Crnče kaže da su direkavca vidjeli jedne noći za punog mjeseca. Mještani žive u strahu, čim padne mrak zaključavaju vrata i zatvaraju prozore, a zbog dojava građana o ljesnim krikovima na teren je izašla i Dobojska policija. Ja sam nazvao policiju. Došla je policija, šta je tako i tako, odemo malo ovako, da vidimo kaj spote. Kakav policija? Ja sam vidio možda 100 metara, jelo me, ne vidim nogu, a ide od zemlje, od lampu. I nešto policija bila bude, ništa se bilo ne dalo. Ovo je malo glupo i idemo dalje. Da, misterija Drakavca. Nećemo ništa da komentarišemo. Je misteri Drak. Znači, tu je viđena. Da li Drakovac ima u selu Ribari? Napiši. Gdje? Na pretraži. Jaj. Možda da. Ribare kod Jarovine. Kako je tu bio na Rubert. Efektivno nije. Šta? Pa vi, vampir u Srbiji. Joj. Baš verujem u vampira. Sava Savanović. To smo gledali ovo nešto. Ha? To smo gledali. Znam. Kucaj Drakovac pada decu, to je malo smiješno. Čuti. I to je to za ovaj klip. Pišite dole u komentar da li Drakovac postoji. Like, share, sub i vidimo se u sljedećem klipu.